Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća? U državi gdje režim ne želi da ide u Evropsku uniju, gdje je čitava njegova propaganda mašerija antievropska i prokremaljska, u zemlji gdje imamo one koji hoće da zamene tog i da nastave istu tu strategiju. 8 godina režim Aleksandra Vučića stoji, ne mrda ka Evropskoj uniji, već čak kao rak, 2 koraka unazad, 1 unaprijed. Sa druge strane, ovi koji hoće ga zamene smatraju da Evropska unija nije uopšte bitno pitanje. Ni jedna ni druga opcija ne živi u realnosti i stvarnosti, ali to ne znači da ostatak kontinenta i uopšte ove planete nema neki svoj normalan tok. O tome ću pričati u ovom 282. izdanju serijala Šta je bilo, dragi gledalci, a povezano je naravno sa našim kontinentom, sa Evropom, sa ljudima i sa državama koje su ozbiljne, koje nisu nedovršene ili karikaturne države poput ove u kojoj mi živimo. Da neki narodi zaista imaju perspektivu, mogu da računaju na budućnost i na prijatelje, vidjet ćete u ovom videu. Da narodi koji su na ovim prostorima, ili da kažemo jednini narod koji živi u ovoj Srbiji, nema ništa od toga. Ima ovo što ima, a nudi mu se isto to, a možda i gore. Dragi gledalci, nemački kancelar Friedrich Merz predložio je u pismu koji uputio liderima Evropske unije da se Ukrajini da status pridruženog člana kao privremeni korak ka članstvu u Evropskoj uniji. U pismu koje je Reuters imao uvid, Merz je naveo da bi to mogla da pomogne da se postigne sporazum o okončanju rata sa Rusijom. Merz je naveo da bi status pridruženog člana omogućio ukrajinskim zvaničnicima da učestvuju na samitima Evropske unije i na ministarskim sastancima, ali ne i da glasuju na njima. Nemački lider je također predložio da članice Evropske unije preuzmu političku obavezu da primjene klauzulu bloka uzajamne pomoći Ukrajini kako bi se stvorila značajna garancija bezbednosti. Moj predlog odražava posebnu situaciju Ukrajine, zemlje u ratu. Pomoći će u olakšavanju tekućih mirovnih pregovora kao dela dogovorenog mirovnog rješenja, rekao je Merz u svom pismu koje je objavljeno preko Reutersa. Dodao je da je to neophodno ne samo za bezbednost Ukrajine, već i za bezbednost našeg kontinenta. Merz je dodao da njegov predlog za Ukrajinu neće uticati na druge zemlje kandidate za pridruživanje Evropskoj uniji i predložio je bloku da razmotri inovativna rješenja za one koji već dugo rade na pridruživanju Evropskoj uniji. Srbija nije u toj koloni. Dodao je da o tome planira da razgovara sa kolegama, drugim evropskim liderima. Moj cilj bi bio da uskoro postigne sporazum i da osnuje posebnu radnu grupu koja će razraditi detalje u vezi ovoga, zaključuje Merz. Da podsjetimo, Ukrajina je podnela zahtev za članstvo Evropske unije u februaru 2022. godine, a status zvaničnog kandidata dobila je u junu iste godine. Ona već, evo sada, nakon 4 godine, u sred rata i u svemu ovome što je snašlo tokom agresije terorističke države Rusije, evo vidite, ima simpatije i ima naklonost najvećih evropskih zemalja da postane i pridruženi član. To je ono što je nudio Aleksandar Vučić s onim ramom, da oni postanu kao i pridruženi članovi, da nemaju pravo glasa, ali tu da se grebu valjda za keš, za pare, da im daju ovi sve, a njih ne moram ni da glasam, ništa, daj mi samo pare. I onako me ne interesuje ni evropska politika, ni ljudska prava, ni demokratija, ni sloboda štampe, niti bilo šta. Vidite sad, dragi gledalci, zašto je Srbija tu gde je i zašto ovo, na primjer, Merz nije rekao ili neko sličan na tako visokom nivou za Srbiju. U redu, to je zato što je antievropljanin i ruskokolonaš na vlasti. Ali taj isti Merz mogao je ovakvu alternativu da ponudi, na primjer, onima koji hoće da zamene, odnosno da smene Aleksandra Vučića, da budem konkretan i precizan s ovim rečima, koliko god su one moje igračke. Međutim, on to ne radi. Ne pominje ni on, niti bilo ko, bilo kakvu evropsku budućnost, pridružen član, da postaneš
kada je u pitanju Srbija. Svi znamo zašto je to tako, zato što u Srbiji nema alternative koja se vidi, a koja je ozbiljnija kada je u pitanju proevropski kurs ove države, za razliku od Ukrajine. Ja sam i u ovoj emisiji teo da vam napravim, dragi gledalci, tu paralelu da jedna Ukrajina, evropska država, je mnogo evropskija, iako je udaljenija od ove Evrope ili srce Evrope, pa čak ima probleme u ratu, ali ipak njen kurs je proevropski. To se prepoznaje i vi dobijate podršku. Tako da oni zlonamernici, simpatizeri ruske kolone u Srbiji, antievropljani, ljudi koji u suštini, ne znam, možda slučajno, možda namerno, neki su i plaćeni, rade protiv toga da Srbija ne postane normalna i civilizovana demokratska država, poturit će vam tu KGB platformu ili deliće nje u smislu što nam Evropska unija ne pomogne. Pa moraš ti prvo nešto da uradiš, da daš znak da ti uopšte nešto želiš kako bi tebi neko pomogao. Kao što vidite, u sred rata, u razrušenoj zemlji, u desetinama miliona izbjeglica, stotinama hiljada mrtvih, milionima možda ranjenih i povređenih, Evropa ipak pruža ruku i daje ono što po logici stvari, na primjer, Srbija treba dobije 5 puta pre nego Ukrajina. Nemojte da budete ljuti na Evropsku uniju, budite ljuti na one koji vas odlače od Evropske unije, koji pljuju Evropsku uniju i koji samo tamo na društvenim mrežama taguju evropske političare, vrhunske, najveće, najvažnije, kada policija ruskog diktatora, proruskog diktatora, ruskog kolonaša, ruskog kmeta Aleksandra Vučića pretuče građane ili njegove proruske horde tituški polome vilice ili tuku devojčicu od 15 godina. Onda se usijaju društvene mreže sa tagovima Marti, Kos, von der Leyen i ne znam ja kome sve tamo. Pa pošaljite to Putinu i Lukašenku i onome tamo u Severnoj Koreji, Džingulinu, kako li se već zove, njih tagujte, pošto ste protiv Evropske unije, nemojte da tagujete nikoga iz Evropske unije. Evropsku uniju i njihove lidere tagujete kada ste vi proevropski orijentisani i kada poštujete te ljude, a ne samo kada kukate za pomoć zato što vas vaš drugar, kolega, rusko kolonaš i ruski kmet tuče. Borba dva ruska kmeta ko će biti na vlasti u Srbiji nije borba niti Evropske unije, čak šta više to nije borba ni normalnih civilizovanih demokratski opredeljenih građana Srbije, proevropskih građana Srbije. Šta da vam kažem, mala bara, mnogo ruskokolonaša, udrite se, tucite se, nemojte da gubite vreme na tagovanja ljudi koje pljujete i onda potom još da ih pljujete više jer vam se nisu odazvali. Neće vam se rođeni brat, jednojačni blizana se neće odazvati kada ga pljujete pa posle kukate i tražite pomoć. Ako ćeš da budeš proevropski orijentisan, ti mora da budeš za Ukrajinu, za evropsku državu, a ne za nekakvu hordu divlju iz Azije, rusku, nekog agresora koji je pretnja našem kontinentu i našoj domovini Evropi. Srbija je u Evropi, nije u Aziji, nije u Africi, nije u Sibiru. Realnost, prihvatiti ili ne, ko kako hoće, karavani prolaze, a kao što ste čuli u ovoj emisiji, svako ide svojim putem, napreduje i u sreda rata pravi planove za budućnost, nije depresivan, nije izgubio nadu kao što su neki u miru. Krivi smo mi, što bi neki rekli, a ja bih rekao krivo vam je i more ako hoćete, očigledno samo izgleda nije kriv Putin. Prijatno, pa se vidimo u sljedećem izdanju, a ja bih vas podsjetio da možete da pogledate jedan video kada smo već kod Ukrajine o danu ukrajinske košulje čuvene, a s druge strane naravno u Dnevniku uživo pogledajte i sve ostale vesti. Zapratite Tulipanska posla YouTube kanal, zapratite Jordan Creek TV YouTube kanal, a mi se vidimo u 283. izdanju serijala Šta je bilo, gdje ćemo, evo,
kao i sada, prokomentarisati najnovija dešavanja u zemlji, regionu, Evropi i svetu. Srdačan pozdrav iz Beograda. Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća?